I da se epizodi navrši drugu epizodu Minecraft preživljavanja. Još uvijek nisam uvijek tu moć, a sam odmorit ću. I da, ovu noć neću moći da spavam pa. 7! Fini! Ne. Da! Ne! Skeleton! Ne, tako. Da ćemo još iskoristiti drugi tekeći pek. Drugi oko, to ne. Sad, da ovako, bolje mi je ova tekstura, nekako meni, a za vas ne. A za vas baš nemam pojma. Joj, ovo izgleda fancy. Možemo snimati ovu epizodu. Ako, on baš izgleda fancy, ovo Markova tekstura, a ovako. Evo znači pola armora, se na kraju još izgubiti od kuće, a ja sam na jednom ostrvu. Nemoj to, ne mi nadiš. Evo ga imamo sad kuću, ne znam da vi sve vidite, zašto ovdje pravi mrak. I evo crafting board. Idemo sad craftat. Možemo, ali baš mi je ovo fancy, zato neću tutorati. Što u žutom. Znači, imamo najluđe delo ikada igrati, htjela sam. Fuj! Imamo crveno i žutu kombinaciju. Fuj. Sklopio sam najgore boje ikad. Ovo smo dobili. Jedan više. Tako. Ja mislim da će ovo da bude i završen kraj epizode. Sljedeće epizode ćemo isto snimati s ovim tekićim pekom na svetu njemu. Da ćemo zakonati kraj. Ja mislim da ćemo... Jesus! Dobre! Idemo. Bekane, ja sam mali bekan. Bekane. Nemoj vodi. Ovako. Vuna. Nema vune. Imamo još dvije šanse. Da, ovdje ne možeš poneti više od dvije vune. Ovo sponala jednu vunu. I dve hrane. Što ne? Jednu hranu i dve vune. Znači, imamo dve vune. Sad već ima tri, ali... Ako mora da mi padne u vodu. A dobro, nemam sreće. Nemam sreće. Ovo. Ala. Idemo. Šta to? Idemo sad na moramo drvo.
Dobra. Iskopuj drwo, još sam iskopao zemlju. Ako imamo 5 drveta, sad ćemo od njih da napravimo stikove. Eto, imam 5 stikova. To je ekstra. Koja sam sreća, jes, tamo nabavim i drvo i nabavim i vunu. Ekstra. Sad si zaglavljen, nećeš. To, jes, fjotate pjepec, idemo. Prespavat ćemo prvu noć. Jes, ne moramo da čekamo 5 godina. Jes. To mi reći, jes. Evo, davajmo. Link u deskripciji. I to je bilo to što se čuo.